Šta si ti utrpao? Si neki Fanđo? Fanđo umro pre 100 godina. Prijatore. Jesi krao nešto? Nije, radio sam. Ja ne ima neku kombinaciju, javi mu se. Vidi ga nešto. Ja je Michael Jackson. Gde si ti pošao s tom jakom? Kakav bre Michael Jackson, ovo je Donatella, Versace, Šabanijan. Šta je ovo? Neki problem. Drug, brate. Rikard. Ko ti jebote? Pazi u motor! Pa gdje gledaš? Bez gluposti, pravo prigovor. Razbira se. Trebaš mi nešto. Imam jedan problem, tvoj fah. Parkiraj auto, ostavi ga i pali. Ti mene zajebavaš? Ne interesuje me nikako već čuo. Gdje su kola? Da ti nije palo na pamet možda da klepiš čika goluba, a? Ti znaš ko je Golub? Pandurska šema. Državna kombinacija. Dobit ću 30 metaka ispred ulaza ako sad budem pravio se ništa nije desilo. Ne ide tu da puštam kriminalce na slobodu je. Jesi ga našli ispakovu ta kola i u gepeku ga dovezo ovamo, je ti jasno? Neko nas je pevo, znaš? Ko? Ne znam. A znamo dakle da počnem. Ovo je moj grad. Malo je moj.